Dobroveče Šumadijo. Dobroveče Kragujevčani. Da li vam je dobro? Jel živite dobro? A zato smo ovde večeras. Zato se ova koalicija i stvorila upravo da bi ujedinila sve nas oko jednog zajedničkog neprijatelja koji je zaseo i 10 godina nas vodi kao čarobnjak iz Oza. To je ono proti što nas je večeras ujedinilo i to je ono proti čega moramo da se izborimo. 3. april je dan kada to možemo da učinimo. 3. april je dan D. Neću pogrešiti ako kažem da me ova godina istorijski podseća na 1915. Na vreme istorijskih odluka kada jednostavno svi nosimo odgovornost sami za sebe, a i kolektivnu odgovornost za sve ono što nam sledi. Neću pričati ništa o gradu, jer svi znamo kako je i kakva je situacija. Neću govoriti o putevima, neću govoriti o ulicama, neću govoriti o deponiji, neću govoriti o ekologiji, jer nju svi znamo. Svi znamo da je na 20 km vazdušnom linijom Rio Tinto, koji se primirio do 3. aprila, i nemojte to da zaboravim. Oni sve rade smišljeno. Iskreno da budem, rade jednu dobru kampanju, to nama ne odgovara, ali je tako. To je vojska koja je uvek spremna da radi ono što im se kaže. Zato i mi moramo da budemo vojska, jer na vojsku možemo vojsko. Ali za razliku od njih, vojska koja će doneti promenu. Ona vojska koja će sutra dan da donese sunce slobode. To je ono što očekujemo od 4. aprila. Pred nama je istorijska odgovornost. Svi se sjećamo 5. oktobra. I greške iz 5. oktobra ne smeju da se ponove. I to je na nama i to je nešto što moramo da ispunimo i ne smemo da se igramo sa osjećanjima i sa onim što obećamo ovom narodu. Zato vas molim da svako u svom polju delokrugu rada učini ono što može. A to je da animirate sve oko vas, da što više ljudi izađe na ove izbore, jer jedino sa velikom izlaznošću možemo da očekujemo rušenje ovog sistema. I da sve ovo što radimo bude u pravom smislu za našu decu. Ne u ovom u kome ih oni vode. Jer upravo što su moje kolege pomenule, sve ovo nema nikakvog smisla ako ne budemo imali kome da ostavimo ovu zemlju. Mi smo narod čija je prosječna starost po evropskim standardima na drugom mjestu. Sve to možemo da promenimo. Molim vas, zapamtite samo 2 broja. To su broj 4 na poslaničkoj listi i broj 5 na listi za predsjednika Srbije. Obrnuto. Hvala vam puno.